Interesovanje naših sugrađana za letnje aranžmane u Grčkoj, Bugarskoj, Turskoj, Egiptu, ali i egzotičnim destinacijama je veliko u ovoj godini, kaže Miloše Spasić iz turističke agencije Kompas. On savjetuje da je sada najbolje vreme za rezervacije, ali kaže da je veliki broj kapaciteta rasprodat i rezervisan još u decembru prošle godine. Prodaja letnjih aranžmana kreće uveliko već u decembru mesecu. Intenzitet se pojačava tokom januara. Najveći pik u first minutu obično bude oko sajma turizma u februaru mesecu, gde je bukvalno jedna najveća prodaja letnjih aranžmana. Ljudi koriste popuste za rane rezervacije. To obično ide od 5 do 30%, sve zavisnosti, od destinacije do destinacije. I glavna prednost toga je možete birati bukvalno ono šta poželite, ima ga slobodno. Primetno je da su cene u odnosu na prošlu letnju sezonu veće za 50%. Razlog je globalna inflacija. Cene prate, nažalost, rast inflacije, prate cenu goriva, jel tako? Pa mogu da kažem slobodno da je Turska poskupila možda 20-30 € za razliku od prošle godine. Grčka, otprilike zavisi od mesta do mesta, neka jesu poskupila, neka su identično ista kao i prošle godine, sve zavisi. Pa, sad zavisi, znači, možda je poskupila Grčka u proseku također oko 30-50 €, sve zavisi, kažem opet, od destinacije do destinacije. Recimo, Gastavros je zadržao istu cenu kao i prošle godine, dok je, recimo, Gasarti otišao sa cenom možda nekih 50 € više nego prošle godine. A Bugarska? Bugarska, nažalost, beleži rast porasta cene. Tako da, Bugarska, oni to prodavaju većim povećanjem struje, šta ja znam, skočila je. Otprilike također nekih 50 € je više nego prošle godine. Veliki broj Piroćanaca razmišlja o odlasku na more i o uplati aranžmana. Ana Marija Kalinić, koja nije htjela pred kameru, kaže da planira letovanje, ali da još uvek nije rezervisala smeštaj u hotelu. Prema njenim rečima, ove godine letovaće u Španiji. I Maja Golubović iz turističke agencije Globus kaže da iako su cene ponuda mnogo veće u odnosu na prošlu godinu, veliki broj aranžmana je rasprodat za Bugarsku, Tursku, Grčku, Crnu Goru, ali i Hrvatsku, Tunis, Egipat, Zanzibar, Dubaj i Španiju. Prema njenim rečima, veliki broj ponuda je i za uskršnje i prvomajske praznike, a Piroćanci se najviše interesuju, kako kaže Golubović, za Italiju i Bosnu i Hercegovinu.